Svako ko ima balkon biobaštu povremeno mora da prebacuje svoje saksije kako bi očistio balkon. To je veliko spremanje balkona, ali ako imate balkon biobaštu kao što je ja imam na otvorenom polju, potrebno je premestiti sve ove saksije, odnosno posude, i odraditi košenje prostora. Košenje prostora se radi jednom u 20 dana, tako da je to zaista ogroman posao. Nekada se pitam kako sam dovukla kompletnu ovu zemlju i napunila saksije jer ih je baš puno. Taj posao traje više od sat vremena. Pokazat ću vam šta mi je pomoglo da taj posao bude lepši. Jedan od načina lakšeg transporta. Vrlo jednostavno. Prebacujete biljke tako što uhvatite za ručku ovaj stari kanister. A može i ovako, po 3 gajbe odjednom. Kante je najlakše preseljavati. Opa, berba danas. Vreće mogu i 4 odjednom, ali nema potrebe. Imam salaticu danas za obrok, a beremo i spanać. Ovo mi je omiljeni deo. Pogledajte. Uhvatite za ručku i samo premeštate. Vrlo jednostavno. Proizvodnja vlastite hrane je najradikalniji čin otpora koji hoće i može da promeni efekat velikih korporacija na vaš život. I to je jedini način da menjate sistem, sve ostalo je apsurdno. Onog momenta kada uđete u market, kupite hranu koja je višestruko tretirana, vi ste platili sve te korporacije. Proizvedite i onu malu, najmanju salatu koja je vaša. Znate šta jedete i dali ste svoj doprinos u očuvanju planete. Na kanalu vas učim kako da to uradite, kako da na što bezbedniji način proizvodite hranu po biološkim metodama. Učimo o resursima. Znanje o resursima je vaš uvod u nezavisnost. Zapratite kanal.